Novoškolska godina u pirotskim srednjim školama i ove jeseni počeće 1. septembra. Za nekoliko dana znaće se i po kom modelu će se odvijati nastava. Tim povodom juče održan sastanak direktora svih pirotskih srednjih škola. Usaglasili smo neke veoma značajne stavove, a to je da će se nastava u svim školama odvijati u dve smene i bit će podeljeni, znači to je usavršavali smo, da kažemo, taj kombinovani model za koji verujemo svi da će biti na snazi od 1. septembra i da će veliki broj izjasniti. Ono što je u toku, postupajući prema smernicama iz Ministarstva prosvete i Kriznog štaba Republike Srbije, trenutno je u toku anketiranje roditelja, gde će se roditelji iznasiti da li njihovo dete želi da pohađa online nastavu, odnosno nastavu na daljinu, ili će postupiti po kombinovanom modelu, gde će se jedne nedelje raditi u, ovako da kažemo, školi, a naredne nedelje će druga grupa učenika ići online sa online nastavom. Tako je to neki kombinovani model koji bih i ja preporučio svim roditeljima, s obzirom da znamo svi snagu žive reči i usmenog predavanja, tako da, kažem, nadam se da će roditelji odabrati taj model i ja bih ga toplo preporučio. Što se tiče Mlekarske škole dr. Obren Pejić, više je razloga za izbor kombinovanog sistema nastave. Više faktora utiče, da kažemo, na izbor kombinovanog modela, da li će se odlučiti, a to je između ostalog i prostorni kapacitet škole. Mlekarska škola ima te prostorne kapacitete, tako da se otvoreno čekamo đake, tako da sigurno je socijalna distanca, 4 metra kvadratna po učeniku, grupe manje od 15, stujimo tu dosta učionica, školskih laboratorija, tako da možemo odgovoriti svim zahtevima, jel tako, Kriznog štaba i Ministarstva prosvete. Mlekarska škola je specifična zbog činjenice da imaju radionicu i dom za učenike. Od kada je uveden HACCP sistem, primenjuju izuzetno visoke higijenske standarde, što će im u ovoj situaciji olakšati posao. Kako smo implementirali HACCP sistem, tako da mi zaista imamo velikih iskustava u održavanju higijene. Tako, higijena u prostoru, higijena radnika je zadatak broj 1 i primarni zadatak svih ovde u školi, tako da zaista već imamo sve te radne navike i od samog početka đacima usađujemo te higijenske navike, tako da s tim nemamo problema. Drugi upisni rok za dom u Mlekarskoj školi dr. Obren Pejić počinje 21. avgusta. Ima još 15 slobodnih mesta za učenike i 15 slobodnih mesta za studente.